Alo. Ja. Jeste vi gospodin Bajro? Jesam. Mogu vas nešto pitati, gospodine? Hajde. Ja sam homoseksualac, znate šta je tu? Ja. Znate šta je tu? Ja, ja. Peda, razumijete? Ja. I da li bi ja mogao da vas naguzim? Da vas Ne jebem? a? Da vas jebem? Bilo moglo, a? Ne mere, moraš nađi koga drugo. Ne mere, jel? Pa joj, ti si dobar čovječ. Posto je dobar, svi dobar. Joj, već duže vremena, evo, promatram te uštali kad se sagneš, pa muzeš kravu dole. Ja ne muzem ja krava. A, ne muzeš? Ja ne muzem ja krava. Ne znam, znam da se nagneš dole. Ovi jesi bre dokadan, kakva ti ta, sam znači ja tvoj broj, da znam da ću ga zapitat u pošti. Gospodja, mogu razgovarat s Bajrom Peder sam. Al, gospodjo, gospodine. Ja, ja. Alo, pa da li mogu da vas jebem, a? Pa imaš mater, bolje ti je. Pa peder sam, razumijete. Pa zato što ti pedan. Pa... A dođi, more, more. More, jel? More, more. Joj, se pokupaj se baro večeras, joj. Dobro, dobro. Evo, diže mi se kurac. Ja, ja. Ali šupak ti je dobar. Šupak ti je masta. Pusti ga na Ani, jer ti nije rodbine. Jesu se bacio na ženu, pa ti je šupak masta, tako. Ja, ja. Jo, jesi dobar čovjek. Jedem ti naravno znači ja te. Pričaj, pričaj samo, pričaj samo. Jeveli ti mar.